idemo padinsku skelu sad, idemo tamo kao da pucamo, pa sad vidjet ćemo šta će biti. Ja moram ovako, zato što jednom rukom ulazi u šalta muziku. Evo, samo za trajka pesma. Valentino, poslove kolege, Krištofe. I evo nas na putu za padinjak. Imalo, imamo da njive, ovde ima tu. Da, ima njive. Imamo mlado meso. Tako da će prvi put da se... Šta jedeš meso? Susretnu sa airsoftom. Spreman joć. Stavio ga! Ja si rekao, njemu ne ćeš davati nikako naoružanje, ništa. Sada imamo taktičko punjenje. Brate, nisam uzao. Imaš preslup nova? Nije to stari. A stari? Onaj, ali sam ga malo sredio, ne mogu da nosim ono sranje. Što? Pa, zato što je težan. Znači, sve mi kompara leti na strane i onda lakše. Naravno, energetsko, ne sponzorisano piće se pije. Znači, nismo sponzorisani. Ali mogli bi. A, neće nikad oni nas. Da daju neke majice, neke čarape, nešto. Gaće. Gaće, recimo. Kako namestiti bateriju u Lifehacks? Viš, to ti onda prolazi vamo. To ti prolazi ovde kroz drvo. Kroz drvo. Ne moraš sad ako se rastavi, to je viš što smo se zoomirali. I onda kada ga vučeš, ne vučeš na kabela, se ne ostati, nego podiješ i lagano. E. Ko gospodin? Kao gospodin čovjek. Uska je te. A ne kao onaj... Šmajset. A ne. 11 volta, da. A ne kao ovaj što ima ovoga. Ne, malo što kao. Egzotik. Ima neki ananas i... Na seks. Lifehacks, kako piti sok? Oj! Čekaj, stani, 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 Čiji skidali su nas do bola. Čiji ideš, napadaš, vraćaš se u respawn, napadaš, vraćaš se u respawn. Tere! Pogođen! Njihov, pogođen! Pogođen! Napadaš, vraćaš se u respawn. Tako je na milion puta. Čiji ne možeš glavu da digneš. Pogođen! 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 I onda smo se skupili u respawnu, dogovorili se i ništa, napali ključne te neke delove na terenu i uspeli da probijemo. Dotle je katastrofa. Levo, odmah levo. Pazi na levo. Mi smo ušli od pozadi. Ne pucajte multikam, ima nekog unutra u mraku.
Pogođen! Pogođen! Produži napred. Miće, evo, stižu. Sad ćemo... Samo produži napred. Pa, da, da. Čekaj. Nisam pogodio. Ispromašivao si se. Ti gore. Duži dom, ti gore. Pogođen! Ostani tu prostori nekoj. Brate, ovo je malo nerealno.
grčeda. Što, gdje se rikoš? Pogađam. Pogađam. Brate, mi ih dobio! Bati štit! Slušite ga! Što je sviše može proći? Kakvi si tamo? Pokrivaj! Uđi štit od njega! Da, pošto mama, ajde mi si izgled. Jer nije bio tamo dobio, ali... Izlazi! Pomože! Pomože! Pazi, gole. Imamo bubu još jednom, nema. Samo lečite na Juri. E, čekaj vas. Stani, stani. Gostali? E, pretrčujte, dajte samo neko. Držiš ti! Ideš iza njega, striktno iza njega, iza njega, nisko iza njega, nisko iza njega. Nisko iza njega, nisko iza njega, nisko iza njega. Tere napred, polako. Iza njega. Napred polako. Ajde.
Pa svi gore levo da te ne pocijepa. Skinuti od gore, ima dođe puta jedan. Ajde! Gde je zastava? Ajde, teri polako, pazi gore. Gde su, gde smo gledali? Skoro mi Pazi, oto, tu ima prostoriji! Dobro je, ste skino? Da. Dobro je, promeni samo rad, jer ima još neko. I oto, ne mrdaj, znači ostanete tu, uvuci se unutra, te ne skine s prozora. Uvuci se, znači držite, sada skine zastav. Pa da je nosimo nedjeljno na most, da se povučemo i da je magla. Kraj. Pa što znaš? Pa ne, ali... Kraj. Kako je kraj? Sam ja ne sretan. A, ništa ima. Bra, bomci. Bra, bomci, bomci, bomci. Mi smo momci nego bomci. Dobre, Deli. Jesmo, uzeli smo zastav. Pa to je ono. A, vidiš. Ne, ja, krvavica ovdje. Gde imam? Ma imaš deo. Dio hoćeš. Ovdje imam mačku. Ovo je kad sam prošao zadnji put, ono, sam sam prošao kroz ovaj. On ima i po rukama malo i nužno. Evo imaš jednu. Sviđa ovaj video? Nije toliko šikara. Dole, klik, subscribe, like i share. Vidimo se u sljedećem game. Like, share, subscribe for more videos. Šta je prva igra učinio da ih? Mislim da bi bilo idu slavu i... Mnogo se izvinjavamo što ne si mogao da dođeš danas. Vraćamo sam. Da danas na pucanje da vidiš kako je bilo dobro, ej. Rođo, znaš kako je bilo dobro. Bilo s*** dobro. Bilo je dobro.